klasična muzika je uvek izazovna, jer stremimo nekom savršenstvu koje je možda nemoguće dostići. Uvek ima nešto što nismo svirali, tako da uvek ima to, taj izazov da što pa da na što savršeniji način postanemo muzika koju sviramo, u stvari, i da to ljudi prepoznaju i da to podelimo sa drugima, a rekao bih da je to u stvari i moj najveći cilj, a i uvek je izazov, to je da klasična muzika bude predstavljena na što bolji način, što širem krugu publike, da su upoznati sa tim, da dođu u kontakt sa njom i onda da prosto klasična muzika bude sastavni deo života što većeg broja ljudi. To je moj cilj uvek. Mi to radim ne samo kroz koncerte, nego kroz način života. Moj način života, jer mislim da je to jedan može se reći jedan od možda najboljih načina da se približi muziku, ono što radimo drugima, a to je kroz nas, našu pojavu, kroz taj primer, ne samo kroz ono što radimo. Tako da to je ono što je uvek izazov, jer klasika nema potrebu da se menja. Ona je savršena takva kakva jeste i takva je već stotinama godina i zbog toga i opstaje. Uprkos raznim promenama, i to veoma dinamičnim i nekad i agresivnim promenama i u muzici, ali i u društvu. Ali mislim da način na koji to predstavljamo uvek može da bude drugačiji, da se uvek nađe neki nov metod da to što veći broj ljudi čuje i vidi. I pre svega kroz samog umetnika, ne samo kroz umetnost. Da, ja sam tamo zaista bio dugo, 24 godine, tako da to jeste bio neki plan da smanjim ta konstantna putovanja između Amerike i uopšte američkog kontinenta i Evrope, gde je to u jednom trenutku bilo dva puta mesečno u proseku i tako skoro 20 godina. Tako da mi je zaista preko glave putovanja i sada odavde su mi mnoge stvari mnogo bliže i mogu nekako lakše da skoknem negde, odsviram koncert i vratim se kući, vratim se svojoj familiji, i to je veoma bitno. I mogu da skoknem u Ameriku na par nedelja, grupišem koncerte, odsviram, vidim se sa brdom prijatelja koji imam tamo i onda se vratim ovde kući. Uvek postoji mogućnost, jer sam ja prilično znatiželjan, mogućnost nekog projekta koji je iskorak iz klasike ili neka spona koja nije baš tako klasična. I to je deo te, bar kako ja to shvatam, misije, da se popularizuje klasična muzika, naravno, a da se ne gubi integritet, niko je to, naravno, uvek moguće. Zaista imamo polaznik iz čitavog regiona, imat ćemo 17, i to je nakon selekcije, jer je prijavljeno pa skoro 35 studenata. To je ono čemu sam posvećen 100%. Znači, mladima, studentima, radu sa violinistima, jer danas kada zaista mnoge druge stvari mogu da nas odvrate od onoga što je bitno, onoga što je kvalitetno, od nekih vrednosti, mnogih vrednosti, gde recimo veštačka inteligencija može da zameni mnogo toga i zamenit će mnogo toga. Ovo što mi radimo neće moći u dogledno vreme. Da neko izađe na scenu i da otsvira koncert savršeno, barem da pokuša da otsvira savršeno, što je rezultat decenija, znači životnog rada, to je užasno teško i to zahteva čitav jedan život koji je posvećen tom trenutku, i to neće moći u dogledno vreme tehnologija da zameni, i zato svaki student koji je odlučio da posveti svoj život muzici je za mene kao, znači, najvažnija osoba na svetu, posle moje familije.
Bilo ih je puno, jer karijera je proces, to nije destinacija. Ima puno tih tačaka gde, koji su uspesi, neki veliki uspesi, neki neobični koncerti i neuspesi u ostalo. Tako da svi oni vas izgrađuju. Svi vas na neki način usmeravaju i tako da je veoma teško odvojiti nešto. I naravno, to je neizdvojivo od života, od samog života. Znači, ne samo život na sceni, nego uopšte u život i promene koje su bile na ovim prostorima. Či da smo mi 92. otišli u Italiju, pa posle 97. u Ameriku. Sve su to bile velike promene. U jednom trenutku ja sam vežbao 8 sati i nekoliko godin. Sam to održavao i zbog takmičenja. Jednostavno tada se formirate i razvijate repertoar. A sad vežbam koliko treba. Znači, sve zavisi koliko mogu. Evo, juče sam proveo ceo dan na aerodromu, pa hteo sam da vežbam. Nisam. Ali ja sam vežbao pre toga, tako da sam došao spreman. Pa, 2-3 sata dnevno bi bio neki, kao neka sredina, ali često to više. Ako predstoji nešto važno i pogotovo što jednom kad krenete na turneju, onda i nemate toliko vremena za vežbanje, možete održavati program, tako da onda je period nedelja ili nekad meseci pre toga je mi su pripreme, ima puno vežba. Pa ja mislim ne samo kroz, znači da govorimo kako je divno slušati klasičnu muziku, mislim, nego pre svega kroz lični primjer, kroz svoju ličnost, kroz komunikaciju i sa publikom u ostalom, a kroz kreativno programiranje u ostalom, pa tu i tamo kroz neki projekat eventualno koji je neklasičan, jer ima mnogo onih koji jednostavno ne zalaze u neki drugi žanr muzike. I to je sa obe strane. Tako da, da bi napravili neki most, onda mi možda treba da tu i tamo napravimo iskorak. To ne šteti.